Dobro. Izvinite. Ljudi! Mi nismo ljudi! Mi smo prasići! Dobro. Prasići! Ova kućica je trebalo da se sruši. Tako piše u bajci. Ali ovo nije ta bajka. Ovo je neka druga bajka. Ovo je something completely different. Dobro. Prasići! Čekajte da se dogovorimo, prasići. Šta kažete, evo, imam jedan predlog. Šta kažete na varijantu, evo, na primjer, da vam ponudim 200 kila koncentrata? A? Po kojoj ceni? 500 buđona. Šta pa, dogovorit ćemo se, pa dobro, evo. 400 buđona. Je li realno? Šta je bilo? Pa šta ne volje? Evo, ovako ću. 380 buđona, ni pola buđona manje. Eto. Ne. Svinje. Prasići! Gice! Šta je? Ima rešenja! Dogovorit ćemo se! Gice! Evo! Šta kažete na sljedeću varijantu? Na primjer, imam za vas jedan odličan predlog. Daću vam 100 kila mekinja, vi meni crven kapu. Marš napolje! Marš napolje! Marš napolje! Marš, čuj šta ti govorimo! Marš napolje! Marš napolje! Sad će nam ide. Marš napolje! Jao. Prodali ste me 100 kila mekinja! Svinje jete! Vuče! A mekinje! Biserne
valja pred svinje bacati. Ćao. Gde su Mekine? Evo, sutra. Ma šta sutra? Sada! Čekajte, ljudi, pa čekajte. Evo ga izveštaj iz banke, evo. Mekinje su uplaćene. Imam 5. primerak, evo. Sutra, faksom, plaćujem fakturu čim popunim virman u SDK. Majke mi. Nema ništa sutra. Daj ti nama pare sada, pa ćemo mi sami da kupimo Mekinje. Dobro. Pa nema problema. Odmah ću, evo, sada da vam uplatim žiralno, a? Nema ništa žiralno, nema oralno, nema analno, samo solarno! Ova na sunce, keš! Znaš ti šta je keš? Keš? Kup evropske šampiona. Jao, eno ga Deju Savićević. Gde si ga video? Lukavi Vuk je iskoristio nesmotrenost 3 glupa praseta, te se nehajno nasmejao. Ne zna svinje šta je dinje. Znao je Lukavi Vuk da Crvenkapa treba da odnese poklon baki, pa se setio još jedne stare narodne poslovice koja kaže: kom obojci, Tom i Jerry. I uzviknuo: taksi. Are you talking to me? Are you talking to me? There's nobody. You're talking to me. Si, I talking to ti. Ja. Južni pol. Bežeći od Vuka, Crvenkapa je uletela u pećinu, iz koje više nije mogla da nađe izlaz.
Nema teorije da prođe.